Lokalni akcioni plan zapošljavanja ima 7 mera, ali meru koja je usmerena ka srednjim školama na teritoriji grada Pančeva, u okviru koje one mogu da konkurišu kod grada i dobiju sredstva za sređivanje kabineta za praktičnu nastavu. Prema rečima Milenka Čučkovića, gradskog većnika za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, prošle godine ekonomsko-trgovinska škola Paja Marganović dobila sredstvo u iznosu od 500.000 dinara. Imamo meru, to je poboljšanje konkurentnosti srednjih škola putem opremanja kabineta za praktičnu nastavu u srednjim školama. Dakle, svake godine jedna ili dve srednje škole dobiju određena sredstva da podignu nivo praktične nastave na viši nivo putem opremanja kabineta koji su im neophodni u procesu obrazovnog rada. Prema rečima Branke Marković, profesorke u ekonomskoj školi, oni svaki godin učestvuju na konkursima koje raspisuje grad Pančevo, pokrajina i Republika. Zahvaljujući sredstvima grada, prošle godine kupljena je nova računarska oprema. Ovom prilikom dobili smo sredstva za kupovinu računarske opreme u kabinetu za agencijsko i hotelijersko poslovanje u kojem se trenutno nalazimo. Pored kompjutera, grad je obezbedio sredstva za uređenje i podova i krečenja škole i tako da se škola lagano priprema za upis u narednu školsku godinu. To je od neprocenjivog značaja kad se ulaže u škole, u kvalitetnu opremu jer se poboljšava rad i učeničke aktivnosti. Svi smerovi imaju računarstvo i informatiku, a pored računarstva i informatike, kompjuteri se koriste za agencijsko i hotelijersko poslovanje, za poslovnu informatiku, koriste se za savremenu poslovnu korespondenciju, tako da zaista mi imamo nekoliko, valjda 6 kabineta opremljenih sa računarskom opremom. I ove godine grad Pančevo će obezbediti sredstva za srednje škole, zahvaljujući kojima će one moći da opreme kabinete za praktičnu nastavu, čime će omogućiti svojim učenicima kvalitetnije obrazovanje.